Nastavljamo sa programom. Sa nama je Nevena Šarčević, glumica i TV lice, i pričamo o nekim lepim putovanjima i lepim poslovima u Italiji i na cijelom Mediteranu. Dobro nam došla. Bolje vas našla i uvek kao vaš verni saradnik ispoštujem poziv, jer i vi ste meni prijatelji i ja sam vama. I nekako čini mi se da nikad ne dolaziš bez povoda. A sada je jedna lepa priča, jedan lep festival u Sanremu. Čini mi se ovo drugi put. Jeste, to znači da sam vredila. No, tradicija da si vredila, da si vredila, si ovaj, lepo predstavila našu zemlju i da će to postati tradicija. Tako je. Ali hajde da ti to bolje ispričaš od mene. To je jedan od najvećih festivala na Azornoj obali, na Côte d'Azur. Tako da meni je bilo drago da nekako vodim za Italiju i Francusku. Za to sam se i školovala i nekako uslišio mi je Bog te jel želje. Vrlo je zahtevno, naporno. To ne može da radi svako, ti si bila i prevodilac. To hoću da ti kažem, vrlo je zahtevno, uopšte nije lako i svaka slika koja je na Instagramu je krvavo, što bi rekli, zakačena, istečena. Znači, žuljevito, jel? Posle svakog puta vi imate jako puno žuljeva. Hoću da kažem da na ovaj put na koji se odlazi morate da imate visok stepen i inteligencije i sposobnosti, ali i znanja. Ali ni znanje nije prevashodno koliko je da izmanevrišete sa tim znanjem, jer tamo je preko 5000 ljudi. Da, prevodila sam prvi, sad su promenili, prošle godine bio prvi italijanski, drugi engleski, ove godine engleski, i prvi put sam konsekutivno prevodila engleski. Ja sam do sada samo konsekutivno italijanski prevodila, tako da gradonačelnici Ligurije su bili izuzetno oduševljeni sa mnom. I eto, da ne ispadne sada da se hvalim, ja mislim da to samo po sebi govori što sam eto bila tamo i predstavljala našu zemlju i uvek sam za našu zemlju. Pogledat ćemo i sad uskoro fotke, ja se nadam. Ja izuzetno cenim druge, ali ne dam na svoje. Kažemo o samom festivalu, kako je zamišljen? E da, festival je zamišljen duž Ligurije i duž Azurne obale. Te mi odlazimo iz Ligurije, koja je od Nice i Kana nekih sat i po, ako nije gužva, i do Kana, takođe i Monte Carla. Potom se vraćamo ponovo, da kažemo, neko stanište u Sanremo, ali boravimo i u Kanu i u Nici, jer na Kroazeti se takođe odigrava festival, kao i na glavnoj pozornici tri puta tokom boravka, gde ja vodim ceo program. Zadnji put sam bila na sceni od 1 do 8 uveče. Kako si izdržala? Profesionalizam. Jedno je profesionalizam. Da li te radi adrenalin u tim trenucima? Mislim da me sad više radi moja odgovornost i vaspitanje, da ako sam nešto prihvatila i odlučila to i ispoštujem, i da budem sama sa sobom u skladu sa odlukom, da ako sam već to prihvatila, da to bude kako treba. Kao i ovo tvoje današnje gostovanje, emisiju. Znači, ako sam prihvatila da budem gost kod Nataše Femić u Srbiji online na prijateljskoj televiziji Kopernikus, ja ću to da uradim najbolje moguće. I odvojila sam dan za to. A da se vratimo na Italiju i zapravo na ceo Mediteran. Jako mi je bilo simpatično kada si, čini mi se, na nekoj od društvenih mreža napisala poziv koji se ne odbija. Da li je Italija nešto što tebe najviše... Ne Italija, taj projekat.
A Italija, ko je Italija... Može neko mene da zove i u neko selo u Italiju. Da, ali da li se u Italiji... Pa da ja odbijem. A da li se u Italiji negde najbolje osjećaš? Pa ne, zašto ja se isto ovde, izvini. Zašto te to pitam? Ovo nije jedina priča koja je u vezi sa Italijom, a koju ćemo spomenuti. Masterclass je bio u Rimu i tako, to je nešto također veoma važno. Da. Velika stvar. I da. A opet je Italija. A opet je nekako se desilo u Italiji da jedan od najpopularnijih hollywoodskih producenata, life acting coacher, kako ga već nazivaju, znači učitelj glume, najveći na svetu i jedan od najvećih pomagača glumcima kada dobijaju Oscara. Bernard Hiller me je pozvao i jer sam kod njega uradila prošle godine casting, je bila u Rimu ceo decembar. To sad sve onako zvuči kada ispričaš, ali to je trebalo mnogo truda, mnogo znanja, energije, nespavanja. Tako da, ja mislim da Bernard Hiller je bio zadovoljan sa mnom, imate slike na mom Instagramu, Facebooku, molim vas zapratite moj YouTube kanal Nevena Sarcević, nije Nevena Šačević, nego Nevena Sarcević, jer ja podižem svoj YouTube kanal. Također imaju slike od Bernarda Hillera, mi smo tu radili ceo decembar taj masterclass, nama je bila gošća Selma Hayek, Jeremy Iron. Više i ne sećam se jer mi se sad pobrkalo sve sa ovim putovanjem, ali putovanja su jako bitna jer šmirglaju osobu i umrežavaju. Bravo. I mislim da su moje veze sada toliko jake kao paukova mreža. Kada već govorimo o Italiji i o glumi. Ima li tu naznaka za neku ulogu? Trenutno sam u urgentnom centru. Sad ne znam, mislim... A pričamo o Italiji. Vratit ćemo se na Srbiju. Vratit ćemo da mi da završimo ovaj deo. Ja sam se vratila u Srbiju. E da, moram da naglasim. Pošto me stalno pitaju da li si ti u Italiji ili Srbiji, moram jednu rečenicu jako bitnu da naglasim. Ja živim i radim u Beogradu, ali prihvatam i sve projekte od Italijana. A da li ima naznaka za neku ulogu u Italiji trenutno? Ima, naravno da ima, radim uvek na tome. Ja pošaljem casting. Evo sad sam baš iskoristila da na ovom putu uradim jedan casting. Iako mi vreme nije dozvoljavalo, našla sam se sa italijanskim rediteljima u San Remu, koje poznajem već i malo smo popričali i tako. Sa nekima sam uspela da se nađem, a sa nekima ne. A kada se vratimo sa Srbije, pričam u Srbiju. Spomenula si urgentni centar. Nešto što ti je jako dobro prošlo. I čini mi se da je nedavno također reprizirana i epizoda i Sinđelić. To su mi javili. Fanovi ti jave. Uvek ti fanovi javi. To je nešto najlepše kada ti pošalju u Messengeru, inbox. Voliš serije? Volim. Apsolutno. I filmove i serije. Sad me pitaju, naprimjer, jesi ti glumica? A u kom pozorištu si? To je old school. Ali zašto ne pozorište? Pa zato što ja nisam matora još uvek. Znači ja sam krenula ka ovom svetskom tržištu, ja ću se lako, izvinite sad što ovo kažem, ali lako ću ja ući u pozorište i odigrati nešto. Ja trenutno zaista se okrećem svetskom tržištu i pratim kako to funkcioniše i kako to ide. Ljudi su navikli, aha, glumica pozorište, pa nije glumica samo pozorište, ima i igranog programa, ima i ovog programa što sam sad dobila, dobiti projekat San Remo, Kananica, pa malo li je, malo li je. I u ostalom, tri jezika govorim, prema tome, bit će sve kako treba.
Spomenuli smo urgentni centar, spomenuli smo Sinđeliće, po pitanju uloga ovde, tu možemo nešto da najavimo novo? Pa za sad sam u urgentnom centru, mislim da sad mi uskoro ide epizoda, kraj oktobra, novembra, doktorka sam, nadam se, pa nadam se da će me pozvati srpski reditelj i da urade sa mnom i kako reče jedan italijanski reditelj, pa nadam se da će tvoj Srbi, tvoj profesionalizam uveliko prepoznati. A sad možda me se neki plaš da im ne uzmem prosto mesto. A da li te se plaše kolege voditelji? Pa ne znam, šta ti misliš? Ja mogu da ti kažem da mi se jako sviđa to što radiš i moram da pohvalim jednu emisiju posebno sa Zoricom Tomić. Tvojom profesorkom. Sa mojom profesorkom Zoricom Tomić, o lepoti kako spolja, tako iznutra, svakog radnog dana, 11.20 na prijateljskoj televiziji Studija B. Ja, tebi je bilo posebno važno da ona dođe. Čini mi se da jeste. Da, vrlo. Nekako kao da sam položila, znaš, neki ispit. Još jedan ispit, da. Još jedan ispit u životu. Mnogo mi je bilo bitno. I tet-a-tet, razgovarati sa Zoricom Tomić je za mene ono duhovni rast i razvoj u mom životu, znači. Možda je nekome bitno da ima nova kola, ali eto, meni je to jako bilo bitno i vidim da naši šortovi na Studiju B imaju zaista visok broj. Kako biraš goste? Evo sad, da pričamo malo i kao, ne kao voditelj i gost, već kao i koleginice, jel da? Da radimo sad isti posao. Tako je. Ja imam inače master iz novinarstva, takođe imam i kurseve iz novinarstva. Ja samo ne govorim, nego vadim kad šta mi treba u životu. Tako, tako i treba. I onda me pitaju, Nevena, pa šta ti sve ne radiš? Nije tačno, ovo su sve grane, gluma, novinarstvo, grane. Evo, ko što ovo cveće sad ovde ima, ima grančice. Treba privati u svemu. Pa nije, mislim, grančice. Ja ne znam da operišem čoveka. Evo, nisam hirurg, nisam ni lekar. Ali ovo što je vezano gluma, novinarstvo, tu jezici, tu sam se zaista oprela i poznajem tu materiju i u tome funkcionišem. Kada mi šta zatreba od te tri, ja samo vadim iz te korpe šta mi je potrebno, jer i za to sam se borila i studirala, da bih sebi obezbedila lep život. A kako biraš goste? Po kom kriterijumu? Odgovorit ću ti malo. Po kom kriterijumu? Ja imam kriterijum, ti to znaš, kako za prijatelje, tako za muškarce, a i za goste. Nema veze da li su partijski, moraju biti obrazovani, pa i u partiji ima kukolja, jel? Tako da biram obrazovane ljude, kvalitetne ljude, pametne ljude i lepe ljude. Moja emisija se zove, autor i voditelj sam ja, o lepoti kako spolja, tako iznutra. Do sada su mi bili, kako se ja to našalim, žargonski dr, mr, fr, bilo mi je mnogo dr, jel? I to mi jako znači. Ali ne mora da bude to. Gledam i ko je dobar čovek, ko ume nešto da kaže, ko je kvalitetan saradnik, ko je dobar prijatelj. Ti znaš izraz televizijski prijatelj. Svega, jel tako, ima. Takođe, gledam i lepa lica. Ja želim da ugostim najlepše žene ove zemlje, kako i regiona, a onda ću da pozovem iz Italije, iz Francuske, moje prijateljice, da gostuju, da, eto, ta emisija ima svoj temelj u Srbiji. Nema veze gde sam ja i ja jako volim moju direktorku, ona je jako lepa žena. Jeste. Baš lepa i srpska žena, lepa srpska žena. Tako da sledeća koja će biti, evo da vam odam tajnu, bit će ona. Eto, jedna od i koja je jako i dobra osoba i humana, ali imam i moje profesorke književnosti, jezika, koje će biti gost kod mene, imam estetske hirurge, e sad idemo s polja, a ovo iznutra, profesor književnosti.
koji će pričati o tome šta treba pročitamo, zašto treba da pročitamo, takođe i psihologe. Pa i ja tražim nekada neki savet. Osteopate, nove možda grane medicine koje nam pomažu da se osjećamo lakše, lepše. Eto. Da kažemo još jedan termin. 11.20 svakog radnog dana, je li ovo moja kamera dvojka? 11.20 svakog radnog dana na televiziji Studija B. Hashtag o lepoti kako spolja, tako iznutra. Naravno i moj YouTube kanal, zapratite me. Ja igram i igram i prenosim i ljubav i radost Nevena Sarcevica. Biće prilike da nam dođeš ponovo. Ja jedva čekam da bude novina i obećaj mi da će to prvo biti kod mene. Da li ti se dopao ovaj put i ovaj angažman? Apsolutno. Hvala ti, Nataša, puno. Divno izgledaš. Hvala ti. Hvala.